Firma Informatički centar Integra prvenstveno se bavi ECDL programom. Pod time podrazumevam da se bavi edukacijom, izradom udžbenika po ECDL programu i testiranju kandidata za sticanje ECDL sertifikata. Prvo izdanje literature smo izdali 2003. godine, godinu dana nakon što smo počeli da se bavimo ECDL programom. I to je bila prva literatura na srpskom jeziku za koju smo dobili zlatnu plaketu od ECDL fondacije iz Dublina. ECDL koncept je takav da kandidat može u bilo kojoj zemlji gde postoje te centri i gde je ECDL zvanični program, a to je trenutno u 148 zemalja sveta, da se prijavi, dobije indeks, a može da polaže u bilo kom ovlašćenom test centru. Trenutno, sticam okolnosti, imamo danas kandidata koji je iz Beograda, studira na Univerzitetu Bocconi u Milanu, dobio je tamo indeks, a polaže kod nas. Naše knjige su namenjene, da kažemo, svim korisnicima. Interesantna je još jedna stvar da ovde napomenem, da je literatura tako napravljena da se sastoji iz 3 dela. U prvom delu je udžbenik i udžbenik je napravljen striktno po nastavnom planu i programu ECDL fondacije. U drugom delu knjige postoji uputstvo za polaganje i u trećem delu literature postoje 2 primjera testova da se ne bi desilo da kandidat dođe na ispit, a što se kaže nije u životu vidio kako izgleda test i nije, da kažemo, ni psihološki pripremljen za tako nešto. Da bi kandidat to sve uspešno mogao da uradi, svi ti testovi koji su navedeni ovde u knjigama, a nalaze se pripremljeni na jednom CD-u koji ide uz komplet knjiga. Kad sam rekao komplet knjiga, naša firma Integra je napravila komplet za svih 7 modula koji smo nazvali ECDL Kit, da nabave tu literaturu. O svemu tome mogu da se informišu na našem sajtu integra.ecdl.org.rs.